Poznato je, gospodine Ćiriću, da godinama zaista vlada veliko interesovanje svršenih osnovaca za vašu školu, da škola uživa veliki respekt i među učenicima i uopšte roditeljima u gradu. Evo da se osvrnemo, verujem da je školska godina počela normalno, u dobrim uslovima, s obzirom da ste imali vremena se pripremiti. Kako je, koliko sada učenika imate i kako ocenjujete početak škole? Najprije da kažem da mi je drago zbog vaše konstatacije, koja je tačna. Zaista, ekonomska škola Pirot je na dobrom glasu i ima dobar ugled. Mi smo iz zadnjih godina, a i ove godine, upisali sva mesta koje smo dobili od ministarstva. Znači, mi smo ove godine dobili 4 odelenja na upis, ukupno 120 mesta ili 120 učenika. Sva mesta smo upisali u prvom upisnom krugu, znači još juna mesta, odnosno početkom jula meseca. Nažalost, mogu da kažem da je dosta učenika ostalo van naše škole, i to onih učenika kojima je prva želja bila ekonomska škola Pirot. Dakle, 27 učenika sa prvom željom, kojima je prva želja bila ekonomska škola, bilo koji profil, su ostali van naše škole. Eto, mogu da kažem da ti roditelji i učenici dolaze svaki dan, još toko leta su dolazili sada, sa željom i sa pitanjem da li mogu da se prebace kod nas. Eto, možda da smo imali još jedno odelenje, mada znam kakva je situacija, ipak treba to da se gleda malo globalno i na nivou opštine i na nivou okruga, koliko ima dece i koliko koja škola dobije učenika. Ali eto, mi smo zadovoljni što smo se upisali, što je eto takvo interesovanje za našu školu, što je dokaz da se ovde lepo radi, jer sigurno se i deca i roditelji dobro raspitaju pre upisa i pre odabira zanimanja. Ono što hoću takođe da pitam, jeste vrlo važno kada se investira u opremanje škole i sve to. Vi imate jedan kontinuitet u tome, gde smo sada? Šta je trenutno aktuelno? Tu bih najprej hteo da me neko loše ne razume, da eto pohvalim saradnju lokalne samouprave sa školama. Imam prilike da putujem, eto sad postoji skupštine svih direktora ekonomskih škola Srbije, pa onda imamo sastanke na nivou školske uprave gde su 3 okruga, znači puno susreta sa ostalim direktorima iz drugih gradova. I eto, još jednom mogu da kažem veće hvale samo za saradnju našu sa lokalnom samoupravom, jer znam kako se oni muče u mnogim gradovima i koliko je škola u blokadi i koliko malo dobiju sredstva i kakva je to neizvesnost. Mi dobijemo, eto, sredstva koliko dobijemo, koliko su oni mogućnosti, ali eto, to je dovoljno za neko normalno funkcionisanje i znamo sa sigurnošću šta ćemo da dobijemo i kada ćemo da dobijemo. Tako da imamo i deo 3 sredstava, to je vaše pitanje bilo, koje je za investicije svake godine. Ja mogu da kažem konkretno za moju školu, da sednemo tu, moji saradnici i ja, i da avgusta meseca se već pravi, mi smo uradili već plan za narednu godinu, znači svakog avgusta se pravi plan finansijski za narednu godinu. Sednemo sa mojim saradnicima i napravimo neke prioritete. Opština, lokalna samouprava je uvek izašla u susret, mada smo i mi skromni sa svojim zahtevima, i uvek smo dobili sredstva za ono što smo zaista tražili, za ono što smo procenili da je potrebno. Ove godine smo, a s obzirom da je jubilej 60 godina škole, se opredelili da renoviramo malo nastavničku kancelariju, koja je u tom stanju od kada je napravljena zgrada 82. godine. Planiramo neke male manifestacije, pa će tu biti gostiju, a i eto, došlo vreme se to malo zameni. Naravno, tu uvijek ima krečenje učionica. Glavna investicija će biti za jedno mesec dana. U toku je postupak javne nabavke, gradimo sobstveni toplovod i sobstvenu podstanicu. Znači, novi priključak na gradski toplovod tu pored KEA, i eto, to je neka glavna investicija u vrednosti oko 3.300.000 dinara i to će biti za jedno mesec dana. E sada ponovo se vraćamo u obrazovanju. Ono što je jako važno s obzirom na obrazovne profile koje imate, a opet u poslednje vreme se često govori o takozvanom dualnom obrazovanju. Kakva je situacija kod vas? Koliko je ono zastupljeno s obzirom, kažem, upravo na te profile koje imate u školi? Dualno obrazovanje, to je interesantna priča i vrlo bitna priča. Naša škola sarađuje sa partnerskom školom iz Nemačke i išli smo više puta kod njih u posetu i oni kod nas. Tamo postoji dualno obrazovanje u pravom smislu te reči.
Oni u toj školi, konkretno u toj školi u kojem idemo, imaju dvogodišnje srednje obrazovanje, trogodišnje i četvorogodišnje. Četvorogodišnje obrazovanje, to je u stvari priprema za fakultet i tu je 4 godine samo, eto, teorija da kaže više, ali ova dvogodišnja, naročito, ali i trogodišnja, trogodišnji ti profili imaju, kaže, to dualno obrazovanje gde su učenici, na primjer, samo 2 dana u školi, a 3 dana su u firmi, kod preduzetnika nekog, ili 3 dana u školi, 2 u firmi, opet zavisi od smera. I, kažem, tamo to živi u pravom spisu te reči zbog toga što ta škola u kojoj mi idemo, koju posećamo, ima ugovore višegodišće sa 20 firmi. Znači, najjača firma je Mercedes autobusi, to je glavna firma Mercedes za autobus u Evropi, u Mahajmu. Imaju ugovor sa tom firmom, ali kažem sa 19 drugih firmi. Firma im kaže koje su njihove potrebe za naredni neki period i onda oni školuju kadar za taj posao koji je potreban tim firmama. Da li to podrazumava i sponzorstvo firmi koje imaju potrebe za takvim kadrovima? Pa možda ne u pravom smislu reći sponzorstvo, ali učenici su radnici i dobiju naknadu za 3 dana. Mislim da su mi rekli, ako sad se ne varam, da je 600 ili 800 evra nadoknada mesečna za ta 2 ili 3 dana koliko idu u firmu. I oni spremaju za posao, njih nakon završetka škole čeka posao, znači mogu odmah da idu, a ne moraju. Tako da videli smo to dualno obrazovanje kako izgleda. Mogu da kažem da Ekonomska škola Pirot na neki način već ima to dualno obrazovanje, naročito kod obrazovanog profila kulinarski tehničari. Znači, naši učenici i do pre par godina smo imali 3. stepen kuvara i konobara. Oni su išli dva dana nedeljno su bili na praksu da rade. Sada kulinarski tehničari imaju 1 dan nedeljno da rade i plus imaju sad blokove, ne znam, mesec dana i tako dalje. I neku ferijalnu praksu preko leta. Tako da, kažem, neki vid tog dualnog obrazovanja mi već imamo. Interesantno je da kažem da postoji interesovanje preduzetnika za dualno obrazovanje, da su, eto, lično mene kao direktora zvali i neki lanci hotela, i naš hotel, i drugi objekti koji su zainteresovani za naše đake, koji se raspituju, koji bi hteli da daju stipendije našim đacima, pošto eto, ne mogu da daju platu, ali neku stipendiju. Jer njima to odgovara, oni bi dobili radnike spremne da rade, znači pokud od prvog dana bi već 4 godine imali tu praksu, i to praksu u njihovim objektima, lokalima. Tako da kažem, mi čekamo da to eto, zaživi baš, eto, slušamo. I u zvanične forme. Da, slušali smo i vladu, i ministre, i premijera, da to treba da živi. Kažem, to može da bude samo selektivno. Eto, malo pre sam dao primjer i u Nemačkoj, neki smerovi to ne mogu da imaju, neki mogu. Mi, pošto smo srednja stručna škola, kod nas je to moguće, kod ovog smera naročito, znači u području rada u ugostiteljstvu, ali i kod ekonomista. Mi sada šalimo, doduše nije to nedeljno, nego nije to jedan dan nedeljno, nego se par nedelja u toku godine u kontinuitetu naši ekonomisti, komercijalisti, finansijski administratori idu u neke preduzeće iz privrede ili idu u špediterske agencije i tako dalje, znači shodno vrsti obrazovanja koje stiču.